Iro došli u još jedno ocjenjivanje, inače ponovo ćemo ocjenjivati takmičare ovogodišnje Eurovizije. Samo da kažem pesme za Eurovizije, ne znam šta je sa mnom, nikako da se naviknem da je doslovno Eurovizija iza ugla. Inače, ja se izvinjam za prošlu nedjelju, videi nisu izašli, ali ću vam vrlo brzo nadoknaditi. S obzirom da naredna nedjelja je nedjelja puno događaja, naime počinje Eurovizija. Pored toga idem na jedno prezanimljivo putovanje, slijedi nam Met Gala. Kako ću to sve snimiti, ne znam, jer idem na jedno putovanje, ali kada se vratim imat ću zaista pune ruke posla. No, ja bih sada polako da krenem da komentarišem sve zemlje. Inače, ostale su nam još dve epizode ovoga serijala. Naime, sada ću prokomentarisati 7 zemalja i u narednom videu još 7. Osim što se Izrael neće naći, jer kao što već znate zbog cijele situacije sa Palestinom, ja smatram da je zaista nepravedno i to što se Izrael takmiči, s obzirom da je Rusiji zabranjeno. Mislim, kao još jednom Evropa pokazala sve pravo lice. Šta da kažemo? Ali, kao ne žalim da miješam politiku i sve to. Tako da, hajde se bacimo na komentarisanje. Inače, ovdje imam telefon sa beleškama, tako da ako gledam dole, da znate šta je razlog. Ovako, Moldavije. Što se tiče Moldavije, njih predstavlja Natalija Barbu sa pesmom In the Middle. Ovako, što se tiče početka, meni je početak zaista bilo polurazumljiv i najbolji deo pesme mi je definitivno refren, koji je onako catchy, ulazi u uši, zanimljiv je. I to mi se baš dopalo. Kao i deo s violinama mi je totalno cool. Nastup je okej, ništa sad specijalno wow, ali nije ni lošo. Neke trenutke u stropama bude i tekako dosadnjikavo. Ali meni je sve u svemu okej, tako da nešto između petice i šestice. Da li mi je sad za finale? Ne znam, nisam baš sigurna, ali sve u svemu totalno mi je okej. Što se tiče Estonije, bukvalno sam skoro prvi put čula tu pesmu i bukvalno sam imala takve predrasude, ali ja kad sam čula pesmu, meni je pesma totalno dala vibe Moldavije iz 2021. godine i tako mi je zanimljiva, tako mi je top, ima potencijala zaista za prolazak u finale, možda se desi da čak bude Dark Horse. Da li će sad pobijediti, to je diskutabilnije, ali možda bude dobar Dark Horse ove godine. Treba malo vremena da se prikne na taj njihov estonski, s obzirom da pevaju na estonskom. Ali ne znam, meni je zaista zanimljivo i mogu da ih gledam za razliku od pola ostalih pesama. Tako da što se meni lično tiče, nešto između sedmice i osmice, meni su totalno zanimljivi. San Marina smo navikli da šalju sve užasne pesme, bukvalno svake godine su mi sve gore i gore. Ja ne znam što da kažem San Marino, bukvalno San Marino i Malta, dve najgore zemlje koje se takmiče na Euroviziji. Inače, njih predstavlja Megara sa pesmom, ne znam kako se zove, 11-11. Ovako, prava plus stvar jeste to što pevaju na italijanskom. Pesma mi je bukvalno, daje mi vibe Måneskina za sirotinju, taj pokušaj nekog rock fazona. Refren mi je fora, sad da li će se pretjerano istaći, nisam baš sigurna, s obzirom da i Baby Lasagna u tom nekom fazonu i opet Baby Lasagna je dosta hajpovan u odnosu na ovu pesmu. Tako da, da li će proći finale, ima potencijala, ali da će nešto sada pretjerano raditi u finalu, nemam pojma biti neko top mesto, zaista ne. Mislim da će za njih i sam prolazak u finale biti ogromna stvar, s obzirom da znamo da San Marino već zadnjih par godina ni do finala ne može stići. Što se tiče Engleske, Engleska, mislim, ne znam, zaista ne znam što da kažem, s obzirom da meni Englezi svaki godin idu na isti fazon. Ja ne znam na koju logiku je 2022. onaj čovjek, Spaceman, sad ne znam kako se on zove, zaista sam imam mozak, on je sa bradom i zugom kosom. Ne znam koji foren osvojio drugo mjesto, to mi nije jasno i to će mi dan danas ostati enigma, jer meni pesma, ono, radio pesmičica. Prošle godine bilo mi okej, ali totalno za radio iz neki festival i više nego što mi je sada eurovizijski. Iz Eurovizije pak očekujem nešto drugačije, nešto zanimljivo, igranje sa nekim stilovima. Dok meni zaista ova pesma, niti jedna pesma Engleske to daje. Tako da njih predstavlja Ollie Alexander sa pesmom Dizzy. Ne znam, mislim, ja koliko sam negde pročitala, on je nekad tamo ogromna zvezda u Engleskoj, sad pojma nemam, zaista ne pratim tu muziku. Ja sam mislila da mi je ovo još jedna po pesmičici, da već zadnjih par godina šalju bukvalno pesme na isti fazon. Samo što je
onaj čovjek što staknuo 2021. godine, ima potencijal, ima dobar glas, dok ovaj i ona devojka od prošle godine baš i ne toliko. Refren mi je slušljiv, ali mi sad nije ni za pobjedu, niti za top 10. On je svakako već u finalu, kao to je Engleska, ali što se meni tiče, nešto između šestice, između sedmice, nisam sad nešto oduševljena, niti sam pala. Znači, na redu je se Gruzija i ne znam, Gruzija kao Gruzija, bukvalno svake godine kao nešto nam voli stvari staro pakovanje. Njih će predstavljati ove godine Nutsa sa pesmom Firefighter. Ne znala se tako izgovara njeno ime, nisam sigurna. Kao što sam već rekla, svake godine idu na istu foru kao nešto nova ali stara pakovanje. Njen engleski mi ne malo kritičan, nego mi je baš onako kritičan u nekim dijelovima. Nije loš, ali nije ni nešto što bih ja to sada slušala intenzivno, niti bilo što što mi je top. Sredina, a neki trenutki pesma zadnji bude težak cringe i bukvalno mi na trenutke daje vibe slow-mo Chanel-ne pesme iz 2021. godine. Nekako spot mi na taj fazon slično osmišljen, što se meni tiče neka petica na šesticu. Što se tiče Portugala, njih predstavlja Jolanda sa pesmom Grita. Ja ne znam, ali meni je Portugal bukvalno ono svake godine jako, jako dosadan. Ali jedna stvar koja zaslužuje ogrom plus jeste to što su oni ostali dosadni nekom svom fazonu. I što zaista nekako ne odskaču mnogo tog fazona na koji su navikli. Ono što mogu da kažem jeste veliki plus što peva na portugalskom i zaista sve ove zemlje koje peva na svom jeziku ogroman je plus. A što se tiče intra, intro mi je zanimljiv, ima jako zanimljiv vibe, pesma nije loša, ali nije toliko sada upečatljiva da se nešto istakne, tako da samo je strah da će se izgubiti među ostalim pesama, ali pesma je jako opuštajuća i mogla bih ovako da je slušam. I za mene između neka sedmica. I za kraj imamo Australiju, ne znam što se tiče Australije. Ne znam zašto se Australija takmiči na Eurovizu, kao okej. Okay. Njih predstavlja band Electric Fields sa pesmom One Mikali. Meni je ono teže sranje, ali doslovno teže sranje, mada kada su bukvalno Australijanci imali ukusa za muziku i kada su nešto specijalno imali što se tiče muzičke industrije. Bukvalno sam pisala da mi je smor, a s druge strane mislim da je jedno fora to što će oni lik pevati u haljini. I kao tu će verovatno pribaviti veliki broj LGBT populacije, ali ta fora pevanja u haljini i šminkanja muško, kada se šminka kao žena, je već viđeno još 2014. godine. Mislim kada je Conchita Wurst pobedio, tako da malo su zakasnili, pre 10 godina je taj fazon viđen. Tako da koliko sad to inovativno što wow na kao karta na koju treba da igraju, ne znam. A što se mene tiče, meni pesma bukvalno trojka i sranje, doslovno čisto sranje. I moji, to je bilo sve za ovaj video, ja se nadam da se dopao, ako jesi ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj kanal i da pritisnete zvonce za notifikaciju, a mi se vidimo kroz za danas sa novim videom na kanalu.